Radi ono što voliš, živi ono što radiš. Ja sam Lidija Grujić, autor Holistic Coachinga. Ja vas pozivam na jedno fenomenalno druženje koje će početi 14. oktobra. U pitanju je obuka za Holistic Life Coach. Prijavite se na intervju, saznajte više o planu i programu obuke, šta ćemo raditi, koje ćete znanja sticati. Saznajte da li je ovo zvanje baš za vas. Radite ono što volite, živite ono što radite i nikada više nećete ići na posao. Budite deo našeg tima. Do susreta, sve najbolje.